Evo da vam pokažem šta sam kupila za nokte. Lepak, zato što sam ga izgubila. Kupila sam žuti gel, zato što ću radim žute nokte, vidjet ćete kako će izgledati. Ovo je Turpija za skidanje gela. 115 dinara ove folije. I novi ovaj gel koji ja koristim, evo koga zanima, Galaxy Pink. Tako da, eto. Za hručke smo kupili piljevinu, ovu hranu i ovu s nekim vitaminima. I ovo smo kupili, to je kao neki štapić na koji je nakačena hrana i onda oni... Krsto je sada sam! Krsto mali najslađi! Ovde je bio taj štapić. Ovde su bebe zlikovci, on ima crvene oči, on je zao. Gledajte ovo. Mladunka tamo nešto radi. Muma. I ovo je hrčak Sergej.